Ono što definitivno ćete morati, ako ćete napraviti još korak napred, ne za Srbiju, nego govorim za europsku i svjetsku scenu, jer hoćete imate ambicije širit se malo po malo, ne odmah na svijet, ali na Europu, definitivno još dobite recimo nekako ime. FFC je tu jako dobro pogodio recimo sa Rickom Rodriguezom, koji je sjajan bio ambasador, taman je presto biti u Americi mega zvijezda i mogo si ga kupiti za neku normalnu lovu. I s njim, znaš, ima takvog borca koji te malo te gura i ono ljudi pišu. Ali mi, na primjer, to ne želimo, Petrak. Znaš nešto? Mi ne želimo da pravimo od Megdana groblje slonova, gde borci koji su nekad nešto bili dolazili, nego želimo da stvaramo nove. Ne, razumljivo to. Nego govori možda za televiziju i za jedan... Što se tiče televizije i toga, mi gledamo da poznate ličnosti država više Jugoslavije regiona, da njih uključimo u Megdan. Mm. Prima što smo imali da nam Jelena Tomašević peva himnu, da... Gerijeva sestra, Geri Gudrić, Boban Rajović i dalje. Boban Rajović, eto, izašao sam. Da, i pevao je, na prvom ovaj himnu je pevao ovaj... Bio je to Topalko, naš narodni baš pevač, bio je Elena Kovačević. Što se tiče toga, gledamo da dovedemo nekog, ja bi, na primjer, sam sanjao jedan dan da sam doveo Cristiano Ronaldo na Megdan. I da on stavlja pojas. Ja sam to sanjao. Mm-hmm. Volao bi da dođe, na primjer, na Megdan. Šta ja znam, volao bi da se napraviš ovdje, da dolaze ljudi koji su, da kažem, popularni, da kažem, u ovim državama, a nisu istog sporta. Mm-hmm. Kao na NBA-u, na primjer, oni vojna lica njihova, mm-hmm. oficire i to, ono, imaju one Hall of Fame, kada im ono daju onaj Order of Heroes. Onda imamo ovaj primjer da, na primjer, na NBA-u dolaze svi i glumci, i biznismeni, i kontroverzni političari, pa čak i kriminalci, pa čak i ovi oni. Znači, da dolaze svi ljudi koji smo nečemu poznati. Megdan za sve. Mm-hmm. Jasno. Ok, ljudi će me ubiti ako vas to ne pitam. Kako gledate na aktualnu situaciju u elitnoj promociji? Ipak nam je ona, ajmo reći, nekakav svjetlonoša iznad nas, to je UFC. Neko su se pretvorili, razvodnili su se u ovom sportskom dijelu, što je dobro ili nije dobro, nebitno. Brojke su im u konačnici dobre, od 24 miliona su prodali, ali opet s druge strane gube podršku onih hardcore fanova. Tu im se malo razvodnjava jer kuže ljudi da nije pošteno. Kako ga možeš ti, Damjan, prvi? Pa šta da ti kažem, mislim da je dobra ili loša stvar. Nešto informisani. Pa nismo, ali pazi ovako, ja mislim da je njima McGregor, znaš, ono, uboli su ga stvarno, kao što je nama vas, u njima je McGregor, razumeš. I oni su preko njega stekli još veću slavu, jer ono tipa moj mama, tata, mlađi brat, svi su čuli za UFC najviše zbog njega. I ono kad kažeš McGregor, aha, to je to. Ali kao UFC, ne znam, meni je sve on loši, ne znam. I ne gledamo više, nisu nam oni uzor uopšte, ne gledamo da budemo kao ja UFC ovo uradio, ja imaju ovakvu najavu, sad ćemo mi to da prekopiramo. Ne želimo da budemo ničija kopija, znaš, mi guramo neku našu priču, da svima bude zanimljivo, znaš. Jel vam donijela ta tuča sa, ako ćete biti pošteni, pa, bit ćemo, dobro ili lošo? Pa pazi, ne postoji loša reklama. Jasne. Ne postoji loša reklama, svi su čuli, znači u Srbiji kogod pitaš Megdan, ha, znam šta je. A čuli su brano na onom svetskom poznatom sportskom sajtu, koji ne znam koliko milijardu i nešto. Da, bilo je, jest. Ne znam, ja sad se zaboravio, bila to tri godine nešto, ali i svi su prenosili to kao tuča u ringu. Znaš. Ma čak su i mediji malo učinili ono svoje novinarsko da napišu opšta tuča trajala realno 10 sekundi. Mm. I ovo je bilo izuzetno interesantno, kad sam ušao u ring, da je više bilo guranje nego tuče, ali što se tiče te same tuče, ono što je meni bilo najvažnije kao nekom ko se bavi, na primjer, marketingom i produkcijom, je prvo bilo pitanje da li iko povređen. Pošto niko nije povređen, fantastično. Naravno. Onda sam težio na tome kao Mojsije da ih pomirim. Kada su se pomirili, savršeno, ne znam koliko milioni pregleda, to je bilo savršeno. I ljudi vide da tuča nije nameštena. Napravili smo možda, da kažem, konferencija isto, kada je Vasa prvnula, stoji napad Bugara. To su isto bili bolesni pregledi. Tako da je to sve bilo aferim. Da, na koncu konca svaka reklama, dobro kažeš, ne znam što je rekao, svaka reklama je u biti. Znaš, ono, kad pregovaraš s nekim sponzorima koji nisu u tom sportu, uopšte oni, aha, Megdan, znam, čuo sam, video sam na sport klubu, ipak imamo, znaš, privilegiju što nas prenosi sport klub i odmah znaju, dok neki sad lupam, sad neki kad ti dođe, tako, znaš ti kao šta je to. Ali Damjan je to lepo rekao je Damjan ovako. On izašao na konferenciju. Ne, on zaboravio, pa moram ja da citiram. Izašao na konferenciju i sad su tu naši neki novinari, bilo je svih zaista naših medijskih kuća, Blitz, Informer, Kurir, Ekspreso, alo, i bilo je pitanje tuča u prevodu, pa naravno se tugu kad im je to, da kažem, profesija. Znaš što, dame njima kaže, rekao, a šta ćemo s tim kada je Zinedine Zidane udario materacija? Mm-hmm.
šta ćemo s tim? Mm-hmm. Što je to ljude koji ne gledaju fudbal prvog mene, nagovorilo da vidim taj snimak. Šta ćemo s tim kada LeBron James nekog udari kada se zakače? Šta ćemo s tim kada se Roberto Carlos, kada ono mlatara rukama, ne znam na koga? U svakom sportu gde ima ljubavi prema sportu i pobede, mora biti i te, to nije zla energija, to je loša energija. Zla energija je da se neko ubode u oko, da neko, na primjer, bude dopingovan, a kaže da nije pa mu doktor neki korumpirani protori. To je zla energija. A ovo je dobra energija, može se reći, energija strasti. Mm. Samo je važno da niko nije povređen, teže.